Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Štefanović, a moj današnji gost je Milan Vučković, reper iz Smedereva i osuđeni narkodiler na dva puta. Jedan put osuđen i sada su dva postupka u toku, pa ćemo, mada može slobodno da se kaže da sam dva puta osuđen, pošto se zna da ću biti osuđen, rečeno je i pre osude. Evo da krenemo prvo o vašem prvom hapšenju. Zbog čega ste uhapšeni, šta su vam našli i šta ste sve doživjeli tada? Pa kao prvo, hvala ti na poverenju što si me pozvao i pozdravljam sve tvoje gledalce, pomaže Bog, Srbija moja. Uhapšen sam 2010. godine, mart mesec mislim da je bio, navodno zbog prodaje paketa heroina nekom čoveku. To je usledilo nakon višegodišnje rasprave sa nekim službenicima, da navedem da sam ja pre hapšenja dugi niz godina već vodio svoj rat i sa vlašću u Smederevu i sa službenicima, čisto kao čovek koji je učestvovao i u... Bili ste član Otpora i Nove Srbije, tako? Da, i Otpora i Nove Srbije. Učestvovao sam u svim protestima. Čovjek koji se borio za pravdu, koji se borio za narod. Dolazim u sukob sa službom, sa jednim od njihovih pripadnika. Iz razloga samo zato što sam ispričao... Koje je pripadnik u pitanju? Pa ne bih da spominjem ime, pošto su tu razne pretnje, pa i ja ću morati izgleda da intervenišem. U stvari, više njih se javilo posle mojih nekih intervjua, tako da ću ja morati neku svoju odbranu da napravim, pošto su pretnje baš ozbiljne, koliko sam čuo i po gradu, i od osoba iz opštine, i suda, i SUP-a, pa da... Za ovaj put, mislim, ne bih spominjao ime, koji nije toliko bitno, bitno je ono šta je napravljeno. A on je gde, u policiji? Da, u policiji. I bio je i s nama na Kosovu i mnogo gde. Dešava se ta 2010. godina, znači posle niza problema, posle niza svađi, prepirki, samo zato što sam pričao ko su i šta su. Znači, nisam sebe dizo, pričao sam, znači, ja jesam takav i takav, radio sam to i to i to i to, ali ste i vi radili to, to, to i to, jel' tako? Međutim, mnogima je to zasmetalo. Hoćete kažete da sam im bili konkurencija vama i obrnuto? Pa oni meni nisu mogli da budu konkurencije, zato što se ja bavio legalnim poslom. Ja sam tada radio kao varioc. Tako da konkurencije oni meni nisu mogli da budu nikakva. Ja sam samo iznosio istinu, kao što i dan danas iznosim. Takav sam po prirodi. Znaju me ljudi. Zbog toga i toliko učešće u svim tim protestima. Jednostavno, ajde da se ne pravimo pošteni, nego ako si ukaljan, ukaljan si. Da smo svi to radili, da smo svi pričali tako, ne bi došli do ovoga što imamo danas. Dešava se hapšenje, privode me, na šta dobijam jedan zlokoban komentar pred celom porodicom kad se sagoda poljubim dete. Pogledaj ga lepo, jel nećeš skoro da ga vidiš. Imaš od mene 3,5 godine, pa sud koliko ti da dati, to ćemo da vidim. Ko vam je to rekao? Inspektor. A inspektor koji ima više inspektora? Taj sa kim sam bio svađan. Srećko Doganđić ili neko drugi? Neko drugi. Odvode me u stanicu,
sa mnom prave razgovor. Negirao sam delo. Zavezali su mi i ostavili tako ceo dan. Uveče su ušla dva neka uniformisana pripadnika policije, teških kategorije, i prebili me na mrtvo ime i prezime, gde su mi polomili 6 prštena. I tako spakovali i odveli u istragu Smederevo. Sami parametri na ulasku u istragu, hitna pomoć kada je došla, pošto postoji ta procedura da vas prvo pogledaju, su pokazivali svoje, da je pritisak bio 200 sa 100 i nešto, šećer je bio preko 20. To sve govori u kakvom sam stanju bio. Ja nisam mogao, znači, bukvalno da ustanem. Nekih 15 dana sam bio u fetus položaju, gde nikakvu zdravstvenu pomoć nisam imao, niti bilo šta ljudsko, znači, od doktora. Za doktora sam ja bio simulant. Diže se optužnica, kreće suđenje. Napominjem da sam bio 15 meseci u istrazi, 15 meseci i više od 15 meseci je trajalo suđenje. Dobio sam advokata po službenoj dužnosti, čiji glas nisam čuo 9 meseci, gde sam ja svo vreme insistirao, pošto su moji transkripti izgledali, plastično da objasnim, jedan red se vidi šta piše, pa tri reda, dva, tri reda zatamljeno flomasterom, pa pola reda piše, pa opet zatamljeno, pa tako sve u nedogled, tako toliko, otprilike. Uporno sam insistirao da se pusti transkript, da se vidi, pošto je u optužnici napisano da su tu još, da neka lica učestvovala u razgovorima. Ajde da vidimo ko je još tu učestvovao i šta i kako je, i da jednostavno rasvetimo. Ako sam kriv, kriv sam. Ako nisam, nisam. I optužnica se zasnivala na tome, znači u jedan sat smo se ja i taj čovjek videli, pa je on otišao kući, pa tek u 8 uveče je uzeo taj navodni paket, od koga je, nažalost, preminuo. Šta su oni izneli od dokaza? Od dokaza, sem tog transkripta, ništa. To je transkript, razgovor ili poruka? Razgovor. Na osnovu čega ste uradili, je to vaše? Jednostavno, to je tvoje. Zbog toga sam ja i insistirao da se pusti, da se čuje, da li je to moj glas. Vi istražili da se pusti glas, da. Oni nisu pristali. Da. U toku suđenja, posle nekih 7-8 meseci, dolazim do saznanja da broj koji mi je oduzet, znači ta SIM kartica, zvoni, da je aktivan. I što prijavljam sudi. Na što sam ja prozvan teoretičarem zavere. Ja ga molim, dobro, neka bude mi teoretičar zavere, neka bude mi Marsovac. Kom sudi je to prijavite? Okrenite broj telefona i uverite se. Kako se zove Mladenović, sudi? Gospodin Goran Mladenović. On to odbija. Sve što sam hteo da izjavim, sedi, odbija se. Sedi, odbija se. I čekao se neki, oni su imali jednog nekog svedoka koji se nikada nije pojavio na suđenju. Da bi na kraju, kao i bez njega, završit ćemo kao suđenje. I na kraju, bez puštanja transkripata,
bez provere SIM kartice, ja bivam osuđen na 4 godine zatvora. Da li ste pre toga bili nekad osuđivani? Ne. Za sitno nešto, za tuču. Za jednu tuču sam bio i tada sam bio osuđen, pošto sam odbranio 3 mlada života, ljudi su, hvala Bogu, i dan danas živi, od čoveka koji je 20 dana pre toga izašao iz Zabele zbog ubistva, napao ih je nožem i satarom, gde sam ih odbranio, i tu sam čak osuđen na uslovnu kaznu 2 godine na 6 meseci ili već tako nešto, davno je bilo pa sam zaboravio, zbog prekoračenja, kako su oni već tu naveli... Nužne odbrane. Da, prekoračenje nužne odbrane. Ja goloruksa, a on noži sataru i ja sam prekoračio. Znači, to je tad gde sam bio prvi put osuđen i posle toga nikada. Nikada nisam imao problema sa zakonom, nikada... Imao sam problema verbalnih, naravno, političkih, ko što ih imam i dan danas i uvek ću da ih imam. Voleo bih da ih nemam, ali nažalost imam ih, gde ću uvek da ih prozivam na svakom koraku. To se završava tako kako se završava i bivam poslat za Zabelu. Prvo za CZ, pa za Zabelu. Da li ste tu imali problema? Problema, najvećih koji sam imao, to su što se tiče zdravstva. Nigde, ali nigde. Znači, ni u Smederevu, ni u CZ-u, niti u Zabeli nisam imao adekvatnu medicinsku negu. Bio sam pod jakim bolovima, i to sam pokušao da objasnim doktorima, međutim, niko nije teo da odreaguje. Jedino što moram da kažem, zbog toga sam i došao, kada kažem ja, ovde sam došao ne samo zbog sebe, nego i zbog ljudi koji u ovom trenutku trpe isto što sam trpeo i trpim i dan danas i ja, došao sam zbog ljudi koji svaki dan u Srbiji umire, došao sam zbog ljudi koji nestaju, bukvalno sa lica zemlje, i o kojima se ne zna. A taj broj nije baš mali, koji umiru po zatvorima, istragama, kazamatima po Srbiji, zbog dela koja, ja ne znam, civilizovani svet ih ne bi osudio, ne bi im napisao ni prijavu za tako nešto, pošto sam svedočio... Drugi put ste osuđeni zbog 12 grama marihuane. Priveden. Još nisam osuđen, ali bit ću sigurno. To je neminovno, to mi je, znači, rečeno u lice, jer... Ko vam je to rekao? Od službi iz policije, ljudi koje znam, poštenih policajaca kojima skidam kapu, do opštinara, do ljudi koji rade u sudu, jer sve to što je urađeno iza toga stoji samo taj moj bunt i ono što se kaže kod nas u Srbiji, što ne sme da se priča o tome. Jer ako pričaš, ideš pod led. Ko je inspektor policije u Smederevu koji je nakon odlaska u penziju otvorio kafanu kod pristaništa? Sećko Doganđić. Šta znate više o tom slučaju? Otvorio kafanu, sve ostalo piše u novinama, znači da ne bude da ga ja mrzim, da ga ja nešto opanjkavam, njega i njegovu porodicu, kako je rekao i kako je javno izjavio da će da me dokusuri,
sve ostalo o njemu, znači, imate javno napisano i više nego što bi ja rekao. I o njemu i o njegovoj porodici. Evo, za građane koji se nisu informisali, šta je to što piše u novinama? Pa u novinama piše da je njegov sin napravio grešku neku, da je i on trgovao sa narkoticima, da su prebili našeg reprezentativca i da su ga bukvalno pokvarili dečka za neku glupost, da se bavio tako nekim nelegalnim aktivnostima i da mu je to prolazilo, kao i njegovom ocu. Pošto je njegov otac, koliko ja znam, više puta bio pod suspenzijom, pa je iste godine i bio nagrađivan za radnika godine. Da li je tačno da se njemu sveti, to je da je on konkurencija u poslu u sadašnjem načelniku SUP-a Smederevo? I da mu zbog toga često šalju inspekcije u isti taj objekat? Pa, nešto sumnjam u to. Da tu ima bilo kakve osvete. Da su oni svi dobri drugari između sebe. A to da li mu je neko dolazio u inspekciju, to nešto nisam čuo. Ako jeste, eto, najzad da neko radi neki posao u Smederevu, pošto u Smederevu niko ne radi svoj posao kako treba. U kom smislu, šta znate više tamo? Pa, bukvalno, znači, ne mora to da, ajde sad, uhvatili smo se samo za SUP, znači, od opštine, ako ti treba, evo ja i ti hoćemo, recimo, plastičan primjer, da sagradimo neku zgradu. I naravno, za takve investicije možeš da dobiješ i od banke, ćeš da dobiješ povlastice i novac i sve, ali dozvolu ne verujem da ćeš da, ne verujem da bismo ja i ti kao obični građani dobili kao i svud u Srbiji. Ako nemamo vezu, ako ne podmažemo, ako nismo podobni, nema. Tako i ostale sve. Tako to ide u Smederu. Inače smo dobili, eto, grad koji ima ne znam koliko nezapošljenih. Kod nas su došli po nekoj informaciji 1700 Indijaca i ne znam koliko Meksikanaca u fabriku PKC. Pominjali su mi ljudi neki načelnik u opštini što se tiče građevine, neki načelnik Blagoje. Blagojević. Ako sam dobro upamtio, moguće je Blagojević. Pominjali su mi neku priču da se u stanovima, da ga u stanovima čak plaćaju određeni građevinski investitori. Da li znate nešto više o tome? Pa o tome ne znam, iskreno da kažem, ne znam ništa. Znam samo da je jedna od prijateljica sad, da li je bliža ili dalja, isto imala problem sa prodajom narkotika preko. Mislite u Austriji? Da, Austrija ili Švajcarska. I da je tamo uhapšena, privedena, ali vidim da je puštena. Kažu da je u Smederu. Ko je Predrag Baranić? Barnić. Da, Barnić. Predrag Barnić je dečko iz Smedereva koji je davno otišao preko, vodi kafanu sa gospodinom Đanijem i koliko čujem i on je imao nekih problema vezanih za narkotike sad, koliko je to tačno, nisam upućen baš ono da bi mogao da budem, da mogu da pričam o tome. Nisam bio niti učesnik, niti ako ne znam kompletne informacije, ako nisam 100% siguran o nju, neću da pričam o njoj. Zašto je prebijen tužilac Milorad Kuzmanović? To već ne znam, to mi nije poznato. Čuo sam preko novina, morate da shvatite da ja već zadnjih četiri godine, ako izađem samo, znači,
na ročište ili do bolnice i to je to. Ono što dobijam informacije, dobijam od prijatelja. Tako da, ranije sam dobivao informacije i na svojoj stranici sam ih i objavljivao. E, zbog toga su se posle toga i sve ovo i izdešavalo. Šta je to što ste objavljivali? Bukvalno sve, ovo sa što me pitate, znači bukvalno da li se radilo o privrednom kriminalu, kako funkcioniše grad, kako se prave malverzacije, o tome sam javno pisao, što je pozadina svega ovoga, i kada bi neki ozbiljniji advokat ili neko iz unutrašnje kontrole pogledao sve moje spise, uvideo bi da iza toga stoji politika. I da ja neću da budem osuđen zbog 12 grama trave, nego ću da osuđem, da budem osuđen zato što moram da budem sklonjen sa ulice, što moram da budem ućutkan na duže vreme. I evo, pratit ćete i dobijat ćete informacije kako sve to teče, jer su mi do sad i menjali sudije, i menjali i optužnice, i optužnica je jedna padala. Sad su došli na to da mi jedan sudija sudi dve optužnice. Znači, ne dve optužnice koje su spojene u jedno delo, nego mi jedan sudija sudi dve optužnice uporedo. Jer više nisu znali kako će i šta će, pa su sad našli kao taj modus i promenili su mi sudiju, hvala Bogu. Kako su vama našli tih 12 grama? Kod mene, u džepu, nisam ja ni krio. Vi ste koristili? Da. Ja to nisam ni krio, jer po mojoj nekoj logici, možda će neko reći da to tako ne ide, ali kod mene u glavi, da sam koristio lekove koji su mi bili u spektru, koje sam mogao da uzimam od doktora, jer i na veštačenju je veštak rekla, bukvalno, da ja trpim od bolove koji su od srednje visokih do visokih, konstantno, znači bez prekida, da su moje bolesti, pošto ja inače bolujem ne samo od bolesti što su mi napravili, što su mi polomili kiču, na to se sad nadovezalo još ceo spektar bolesti koji se tiče kičme. Pored toga, prigurao sam dva lakša infarkta. Pored toga sam dijabetičar koji se jedva bori sa svojim šećerom. Noge su mi bile i još uvek su pred sečenjem, što gledalci mogu i da vide, pokazat ću ti slike. Pokazao sam ti, video si. Video sam. Gde sam, znači, srčani bolesnik i to težak, ono što kažu, ne bi smelo da se iznerviram što padi kiša, pa nadalje. Još jedno pitanje, pošto sam spremajući se za ovu emisiju, najverovatnije će u skorije vreme imati još jednu emisiju vezanu za korupciju i kriminal u Smederevu. Zanima me ime Jelena Tošić. Ko je ta osoba, o čemu se radi, pominje se neka dokumenta, nešto nije u redu. Da li znate nešto više o tome? Nešto, verujte da nešto. Jedino što znam, to je da, oko dokumenta, to je da pre ne znam koliko godina u Smederevu, u bolnici su izgorelo potkrovlje u kome su bili mnogi dokumenti koji su se ticali penzionih fondova i znate već cijelu priču koja je išla. Znam ja cijelu priču, ali ovo nije autorska emisija. Pored njih pominjali su se još nekih korumpiranih policajaca. Da li je to mogli, da li ste probali da se žalite unutrašnjoj kontroli ili nekome drugome da ukažete na probleme
Pa ne znam za vaš slučaj. Ja kao običan čovjek bih voleo kada, bi, pokušali. Kada bi znao kome da se žalim, ali kome u unutrašnjoj kontroli, ako me razumete. Jer da ta unutrašnja kontrola radi nešto, u svakoj normalnoj zemlji bi rekli, ej, čekaj čovjek, kaj dođi ti ovamo da mi malo popričamo, da vidimo o čemu ti tu pričaš. Slažeš se sa mnom. Znači, ne bi trebao da ja da idem. Ja bih voleo kada bih našao čoveka koji će stvarno da odradi posao, ali po onome što sam video do sad u Smederevu, gde vam žandarmerija u jednom trenutku uleti u grad, napravi takav rusvaj, premetačinu, i ništa se ne dogodi. A priča se da su u jednom lokalu našli i neke iz suda, iz opštine, u kompromitujućim situacijama, pa se sve to zataškava i svako ko priča o tome, ga nema. Ili doživi ono što ja doživljavam. Namestimo se suđenje, lepo te pošalju na dugogodišnju robiju, učutkaju te i teramo svoj posao dalje. I to mnogo lepo. Prvi put ste osuđeni, koliko imam, bez, na osnovu ove priče, naravno, bez adekvatnih dokaza. Da. Među vremenu desilo se, na primjer, incident, velika afera Jovanjica, gde je predsjednik države intervenisao i rekao... Ovo nije ništa. Da to nije ništa. Kako vama to izgleda da su oni pustili Predraga Koluviju, a vi ste, na primjer, uhapšeni? Kako? Pa ja mislim da će ovom narodu da najzad... Pustili iz pritvora, pa. Da najzad... Dobro, to što su ga pustili iz pritvora, ajde da kažemo da su našli neki osnov, mada da meni noge nisu krenule da se otvaraju rane i da nisam došao pred stanje da ću da završim sa životom, ja vam garantujem da ne bih bio pušten iz pritvora. A ja vam garantujem da meni pritvor još tek predstoji, koliko čujem, samo iz osveta i iz razloga zato što ovo pričam javno. Evo, bit ćete upoznati sa svim tim. Meni suđenje kreće 24. I ja vam garantujem da će još neku optužnicu da podignu. Zašto? Oni su sigurni i idu na to. I to ne rade samo u Smederevu, da se razumemo. To rade svuda. Ko su to oni? Uglavnom vidim da izbegavate, a pominjete, pa mislim, sud ne znači ništa. Ne izbegavam, određeni ljudi radi. Ne izbegavam. Ko su te sudije, ko su ti tužioci, ko su ti policajci koji rade, da kažem, u dogovoru? Zna se u ovoj državi da pravde nema. Da je ima, Matejić bi bio na slobodi. Kome je falilo 3,5 kilograma, koga je moja bivša sudinica sudila, čovek koji nikada grešku u životu nije napravio. Imao je rak jetre. Zasadio je 11 ili 12 biljaka onih kraj putašica, našo je seme, čovek je bacio da bi napravio ulje. Otac petoro dece. Zasadio je, nekoga je prijavio. Oni su, znači, od placa do supa su već dve ili tri biljke nestale. Po papirima, zvaničnim papirima. Čovjek iznao štrajkove glađu ispred predsjedništva. U suđenju, tokom suđenja, nestaje 3,5 kilograma kanabisa. I taj čovjek se i dalje osuđuje. Kako mislite nestaje? Lepo, nestaje iz dokaza. Ko je bio sudija?
Olivera, ne znam, prezime beše kako, poslati ću ako treba, no. Koja je sudila i mene, koja se meni smejala na rane i nije mi dozvoljavala da uzmem lek. Pa su je navodno zamenili zato što je preopterećena predmetima. Čak mi je i pretila. U sudu? U sudu. Da će ga i osuditi mnogo, mnogo više ako ne promeni advokata. Pa je čovjek dobio 3 godine. Znači, po svemu, po svim parametrima, sve stoji crno na belo, na papiru. To taj čovjek ne bi trebao da se osudi. Pa imamo slučaj gospodina Mrđe. Čovjek koji je hteo da proizvede od jedne biljke ulje za sebe i za svoju ženu, koja je u krevetu nepokretna, i za svog brata, koji je isto bolestan. Ljudi koji žive od socijale, isto kao i ja. Ljude koje država proganja sa računima, znači najobičniji ljudi, sirotani. Šta su radili? Došli su, upali kod njega kao najveći razbojnici, pošto je biljka već bila nešto ubrana, nešto nije, one lišće i stabljika je bila bačena u kesu, onu crnu, oni su uhvatili tu kesu, odneli u sup, izmerili tu kesu sa korama od banana, sa kivijem, i naveli da je on hteo da napravi hašiš od toga. Evo vam ga živ čovjek, imali smo preskonferenciju, dao je svoje svedočenje, pokazao svoje papire, gde su rekli da je on hteo da napravi hašiš od toga. Na tome se ne završava. Količina od... nemojte da me držite za reč, ali mislim da je 80 grama, proverljivo je. Ali nebitno, bilo koja da je količina, neka bude i 100 grama, i 200. Kada je advokatica tražila da se pokaže, da se pokažu dokazi, da se izveštači, biljka kao biljka, znači ta stabljika, da li u njoj postoji, pošto su čoveka, i za to napadali, i za to lišće, za koje se zna da nema THC-a. Odgovor je bio da ne znaju gde se nalaze dokazi, da dokaza nema. Dobro, kaže, ako nema dokaza, onda obustavljamo suđenje. Ne. Taj čovjek je osuđen na 3 godine, evo čeka poziv da ide da sudi, da izdržava kaznu. Mrtav bolestan čovjek koji će ostaviti ženu u krevetu nepokretnu sa socijalom od 8500 dinara. To da znate, građani, da je socijala u Srbiji 8500 dinara koju nam daju da preživimo ceo mesec. Jel hoćete još primjera? Takvih primjera je milion. E, zbog takvih ljudi sam došao. Nisam došao samo zbog svog primjera. Zbog 12 grama ćeš ti mene za svoju upotrebu, za koju je i doktorka veštak rekla da je i bolje što sam to uzeo, nego da sam uzeo metadon, trodon, morfijum, koji bi mi napravio samo još gore, gde ne bi mogao da funkcioniš. Oni to nisu uzeli u obzir. Niti jednu olakšavajuću okolnost nisu uzeli u obzir. Kako i meni, tako i svim ljudima. I onda dolazim do prostog zaključka. Da, borba protiv kriminala, kada je najave, ja se naježem. Znam da će tu da nadrljaju obični ljudi
jer sam se i uverio u to. U Zabeli, dragi moji, imate samo obične građanine Srbije. Tamo nemate nikog iz svih ovih afera za koje se vi borite da dobiju svoj epilog koji bi trebali da dobiju. Ja se molim Bogu da dobiju, da svako dobije po pravdi. Ali s ove strane postoji druga opasnost, a to je šaljete pod parolom borbe protiv kriminala, šaljete obične ljude za količine koje, pa ja ne znam, pa ja mislim da u svetu bi se smejao svaki sudija, svaki policajac. Vi sudite ljude, bolesne ljude, bolesne, što je najtragičnije, šaljete u zatvor i pitanje, to sa ozbiljnim bolestima, pitanje da li će ti ljudi izaći. Ja za sebe znam da neću. Ja za sebe sam siguran da znam i znam da neću, zato što znam šta me čeka. Znam da neću dobiti ni zdravstvenu negu, niti bilo šta drugo. Znam i šta će sad neki reći, pa šta vi očekujete, da vas tamo titraju. Ne, ne očekujem da me neko tamo titra. Ali očekujem da i ta kazna, ako sam gangster, pa sudi me ko gangstera i sudi me sa dokazima, a ne nalaziš mi 12 grama i za svedoke koje navodiš, jer da, to sam zaboravio da spomenem. Koliko je to 12 grama, koliko je to ovih jointa? Pa otprilike desetak. Ili, kao koliko, što, za koliko ili vi to kao što sam ja uradio, to su 5 čajeva, pošto sam ja i čajeve kao pravio čaj od njih. I za koliko vi to potrošite, za? Pa zavisi kako kad. Jer ih, sam ih stvarno, nešto. Stvarno sam ih uzimao, znači kad me uhvate toliki bolovi, kako da vam objasnim, ušinuli ste se nekad. Da. Da li, sećate se onog sekunda kada vas preseče. E, taj bol ja trpim 24 sata dnevno zadnjih, ohaj. To je i veštak naveo, znači po analizama doktora, znači ne pričam ja, nego struka. I koje sam koristio stvarno, znači samo u slučajevima kada više ne mogu da izdržim. Kada mi dođe dete, znači, i kada hoću da se poigram s njim, znači da ga zagrlim, da mi ne vidi taj grč na licu, da mu ne stvaram traume, da me ne gleda tako. Da mi ne vidi noge. Da ne gleda oca kako odlazi. Ne. Zbog toga sam to uzim. Ako sam zbog toga kriv, neka idem 100 godina na robiju. Ali neka ide sa mnom. Onda i neko ko je zbog novca i koga briga i za porodicu i za sve ostalo i koje uzimo milione i pravio dilove i sa državom i sa svojim pajtosima, pa neka ide i on. Šta je njegov život značajniji od mog? Šta je Rastin život bitniji i značajniji od mog? Da ćemo da idemo unazad, ko je sve dobio na nogice, ko je, i ko je sve bio otpušten. Da. Treba da imate u vidu i poreklo Raste i ko su mu roditelji i slične poreklo stvari. Ajde da idemo i u poreklo. To se drugačije malo gleda na sudu. Evo, ajde i u poreklu ćemo. Ja sam iz porekla Vučković. Iz Male Krsne su mi rođaci. I nema rata. Od mene pa unazad.
koji se nisu borili za ovu zemlju. Nisam na to mislim. Ne želim da se hvalim time, ali sam ponosan na njih ako ćemo na to da se pozivam. Mislio sam nešto drugo, kada je u pitanju poreklo, to je saradničko poreklo, ne mislim nešto drugo. Ko su... E pa ja se, gospod, izvinjavam, nisam vaspitan da budem saradnik. Mogu da budem saradnik. Mogu. Evo, javno kažem. Ali ne protiv mog Srbina običnog koji pati, koji gleda da... Nego da dođe, kao što smo malo pre pričali, taj iz unutrašnje kontrole, pa da s njim pričam o nekim stvarima, o takvim ljudima koji se puštaju. Ajmo da se držimo koliko je moguće Smedera u ovom slučaju. Ko su inspektor Vučić i policajac Pržić i čime se bave van radnog vremena? Pa da znate nešto više o tome. Vidite, Vučića znam kao policajca, to je jedan od starijih policajaca. Iskreno da kažem, ništa ružno u njemu nisam čuo. Ne mogu da grešim dušu. Stvarno, ništa loše. A za ovog drugog, kako ste rekli? Pržić. Pržić. To je verovatno neko koji je stigao sa strane. A izvesni Kukalj, ne znam, za borbu protiv narkotika? On me je hapsio. On lično i njegov kolega Bojan. On je osoba koja vas je hapsila. Su vas oni tukli kasnije u pritvoru ili je... Ne, nisu me tukli. Oni su vam samo pretili kaznu? To je, pričali smo 2010. Da. A Kukolj me je 2019. hapsio sa specijalcima, gde su mogli da me ostave na licu mesta mrtvog, jer je specijalac bukvalno stavio koleno na vrat, da je još malo pretisao, ne bi sad pričali. I pitao sam ga, i tad, dobro čovječe, šta imaš lično protiv mene? Pa 12 grama, imaš ceo grad, bre. Pa dok mi ne narede, ja... Znaš. Što nisu izašli svi oni? To ceo grad, evo, bruji, to sam iz grada čuo i sa TV-a čuo. Da im se desio gaf na Bubanj potoku. Gde su bili zaustavljeni i gde su im nađeni narkotici u autu. Niko živi nije mogao da sazna šta se tu desilo. Zna se da su bili privedeni. Ko je inspektor? Ali je bitno da sam ja najveći diler na ovom svetu. I te priče idu po gradu. Ko je inspektor sa nadimkom Schwarzenegger, poreklom sa Kosova, i da li znate nešto više o njemu? Pa vidite ovako. Tog čoveka, ako gledate kao operativca, službenik. To je jedan od starijih službenika u Smederevskom SUP-u. Od te stare garde. Za koga ljudi pričaju da je ovakav i da je onakav i da ume da polomi. Ume da polomi. Ume i da prebije, ume i da uhvati kriminalca. Ume i da popriča sa kriminalcem, ali taj čovjek, kamo sreće da su svi takvi. Daleko od toga da je on za svoju, celu svoju karijeru bio zlatan, isto koji svi smo mi grešnici pred Bogom. Da li je tačno on bio zadužen za transport robe sa Kosova ka Smederevu? On? Da, to je jedna od priče sad, ne znam koliko je to... Pa, vidite, u tu priču ja lično ne verujem. Ja lično. Znači, kao Smederevac koji za njega ne verujem. Jer to je čovjek koji hoće svašta da uradi, ali hoće i srce da da za Srbiju, koji je i patriota.
čak šta više, i nije baš da se nešto volimo i da ga grad voli, ali je operativac, ume, neće, eto, da je on bio zadužen, recimo, umjesto njih, ja za ovo ne bi bio uhapšen. Da je nešto drugo bilo u pitanju, ne do mi Bog. Ne do mi Bog. Evo, to vam otvoreno kažem. Ali za ovo, on to ne gleda. Dođe kod tebe, ima x primjera, znači, evo, kogod, koliko ljudi ima u gradu. Nekima je čak i pomagao. Slavi na lečenju. Neke je i obogaljio. Opet, to su sve te priče koje kolaju o njemu. Ali da on... Kako ja, misli obogaljio neki? Pa, mislim da ono, da ga prebio, da... No. 90-ih, znate kako je radila policija. Svi... Prvo i osnovno dobiješ batine, pa onda... A nakon toga? Ste vi jedinstven slučaj ili se to isto događa? Nakon toga pošaljete u sud ako ima osnova, ako nema, i ako ima osnova po neki put dati šansu te starije garde koje sve tu bio, postojili su ljudi koji su ljudima davali šansu da, znači, uhoti ga na delu, gotovo, kraj. I može da mu upropasti život. Ali mu ne upropasti. Nego mu kaže, evo, sad te puštem i... Ali sledeći put kad te budem uhvatio, naplatit ću ti... Stvar dogovora. Prevara sa dečijim dodacima. Ko je to radio iz Supa Smederevo? Da li znate nešto više o tome? Sa dečijim dodacima... Ne znam. I nisam upućen u to. Znam da su bile prevare sa obdaništima i plaćanjem obdaništa. To znam da je bilo. I da je jedan divan mladi advokat, pravnik, osnovao grupu i pokazao kako može da se uradi nešto, napisao prijave ili već šta je sve uradio, gde je roditeljima vraćen novac koji su davali preko nego što je trebalo. Da li ste čuli za slučaj Saše Paunovića, čoveka osuđenog na 14 godina zbog dva ubistva koja se na kraju dokazalo da nije počinio? Majka i otac. Da. Kod Železare, da, čuo sam. Tako da vaša priča iskreno Smedereva i nije, da kažem, ne kažem da nije drastičan primjer, ali ima i gorih primjera iz tog mesta. Kako je moguće da se došlo u situaciju? Pa ima, evo, navešću vam jedan primjer čoveka, da sad i u kameru, da ponovim, Radeta iz Lozovika, kome su ubili ženu, čoveka radnika zidara, gde su od dokaza protiv njega imali samo izjavu tašte. Nema ko da uradi, to je samo on uradio i niko više. Ženu pronalaze, jer je to baš bio slučaj koji je dugo trajao, ženu su pronašli, uvijena je bila, mislim, u tepih i uvijena kablom, dalo telefona, čega sve ne, i na kablu su nađeni tri DNK ženska. Pre toga je već bila u SUP-u, su bile prijave protiv koleginice gde je ona radila, da su je maltretirale, tukle i bile. Čovjek prolazi dva puta poligraf sam po sebi nije dokaz, ali je čovjek prošao dva puta poligraf i biva osuđen na 37 ili 38 godina robije bez jednog dokaza. Isto sud u Smederevu? Da, isto sud u Smederevu. 38 godina robije. Pre neki dan sam gledao emisiju, da li bila kod vas ili negde, gde stručnjaci kažu da zvanična statistika da je trenutno u zatvoru 25% nevinih ljudi. Znači, i vi sami znate
da ako je zvanično 25%, negde sam na internetu zakačio, da, znači, ako je to rečeno da je zvanično 25%, to se računa puta 3, ali neka bude i duplo, pa je opet, neka bude i jedan čovjek. A dobro, nisam baš sad, mi je Afrika, ali u svakom slučaju da pričamo konkretno. Pa ja mislim da smo gori od Afrike, što se tiče pravosuđa i bar ono što sam vidio i što sam osetio na svojoj koži. Šta su vama cenzurisali u vašem prethodnom gostovanju na Happy televiziji? Šta je to što nisu želeli da objave? Na Happy televiziji je bio dogovor da izađem... Još uopšte vi na dečijoj televiziji, ne znam šta je tu dečije. Eto, sticajem okolnosti, čovjek me pozvao, bio je zainteresovan za moju priču i za brave. Gde sam ja vidio svoju šansu da kažem nešto o ljudima, znači kako prolaze, pošto je kod njih striktno ta tema samo zatvor, da kažem nešto o ljudima kako ljudi prolaze u zatvoru. Znači kakav tretman imaju, koliko se ubistava desi, bukvalno ubistava, gde sam apostrofirao i za vreme gospođe Malović, šta se sve tu dešavalo, da izgore je hotel sa kompletnom dokumentacijom Zabele. Pričao sam, znači, i o tome da kako rade kantine u Zabeli, da nema fiskalnih računa, da nema ničega, da ako sam ja Baja koji je glavni, ti si moj prijatelj koji drži prodavnicu, ja kupujem od tebe i prodajem zatvorenicima po 3 puta skupljoj ceni. I da li je tačno da za određenu svotu pojedini načelnici izvode osuđena lica na ručkove? Mislim da je Beli dvor, da se zove objekat, negde u blizini Zabele. Pa ne bi me čudilo. Ne bi me čudilo. Tad kad sam ja bio, ništa me ne bi čudilo. Evo imamo situaciju... Što je jedinstven primjer da izvode na ručak u kafanu ljudi? Svojim privatnim autima. Da. Gledao sam svojim očima, sam gledao gde Škoda, famozna, magična Škoda, guta svinju od nekih 200-300 kila svake subote. A kad pitaš kuvara na liniji, a gde je to meso... Kako, ukradu svinju? Raskuva se. Šta, ukradu celu svinju? Da. Iznesu dodatno? Da. Svaki subot. I čuvari, ovi što gledaju. To je ono što, mislim, što smo mi videli. Kako reaguju? Pa oni pošteni, vidiš im da crne ljudi. Što nam stavi celu svinju u Škodu? Da. Živu, kako? Ne, već... Pa dobro, pretpostavljam, nego... Mislim, to ide za Gospodu. To ide za Gospodu, da će onda se prlja da se kalja, to mu se sve sredi, ispanglira, spakuje, unesu u zamrzivač. Pa mi kada bi imali vremena da vam pričam šta sam sve video u toj Zabeli, mislim, znači imamo vremena. Imamo vremena, ovo je neverovatno. Ne znam da li biste mi verovali, to možete samo na jedan način, sad da uđemo, da se uhvatimo ruku pod ruku i da odemo u Zabelu. I da samo snimite, ne morate ništa da pitate. Samo da prođete, da vas provedu kroz Zabelu. I da izađete napolje, uhvatili biste se za glavu. Znači, ko su šefovi, ko čime rukovodi, oni, koliko tvrde da je Rade Marković pod specijalnim režimom strogo zatvoren? Godinama. Od kako je zatvoren, je li tako? Koliko tvrde da i Kertez ima isti takav tretman? Da je imao, pošto je već izašao. Milanović. E pa evo, neka mi ovo bude zadnji dan ako sada slaže. I pred Bogom i pred vama.
gospodin iz Udbe ima svoju kuću u Zabili. U sred Zabile. Bez komandira. Zasebnu kuću ima unutar. Zasebnu kućicu, evo, ove veličine. I on je tu zadužen za 5 ili 6 gusaka. Može da ide gde god hoće, može da šeta. Kertis je bio u karantinu, doduše njega su svi robovi slavili, jer čovjek je stvarno bio široke ruke. Pa je voleo i da pomogne zatvorenicima, ne mogu da grešim dušu. Milanović je imao svoje odaje u bolnici. Možete da imate šta god hoćete. Šta god hoćete. Ovo sa što vama pričam će mene koštati da nemam ništa. I da onaj period... Jel smo to isekli na Happy-u kad ste pričali? Da. Ili nešto drugo to? Da. Čim sam spomenuo hotel, evo, neka svaki građanin, mislim, to je toliko urađeno amaterski, gde se ja sečem u pola misli. I čao. Čak su isekli, kad je, eto, pokojni Zukorlić, kad sam mu nazvao pomoz Bog u toku snimanja, i on me pogledao i rekao, pomoz Bog! U Srbiji, kad prođeš pored čoveka, valjda je red da se pozdraviš sa njime. Pored njega, dvojica iz službe. I samo su sastavili priču koja će da donese gledanost, ono, tra-la-la-la, ša-la-la-la, nama je teško i to je to. A o smrti ljudi... Više vrti mi se to želilo da im iseku najbitnije delove. A o smrti ljudi... Malo te ne nigde pomena. Čak što više, novinar koji je komentarisao, pošto imate kao, dok vi pričate priču, pa vas pauziraju i seku, pa vas onda neko komentariše. Kod mene je bio novinar informiran. I advokatica. Ovom prilikom bi mu poručio, dragi moji mladi gospodine, bavite se novinarstvom i za sve ono što ste rekli, bi trebali prvo da odete do Zabele, da vidite kako izgleda jedan dan osuđenika na robiju, pa da tvrdite i iznesete onakve činjenice i onakve nebuloze. Ja se izvinjavam što znači? Koristim... Ne, nije problem. Šta je on to rekao? Nisam... Ne gledam te emisije. Pa, sve ono iole malo što sam uspeo da kažem je relativizovao, znači ono, ma kao, svi su oni nevini, svi oni, oni nas zovu, pa... hoće da predstave kako nisu krivi, pa kad mi im zatražimo papire, pa kad vidimo da su krivi. Kao prvo, čovek koji će da te pozove, šta sam, evo, tebe sam pozvao i hvala ti što si me primio, šta sam ti prvo rekao, jel hoćeš da ti pošaljem prvo svu papirologiju kao što se postoji Zlatanoviću i svim novinarima, znači da vidite i moju tamnu stranu, i moju belu stranu. Pa da se vidi da li sam stvarno krivi, da li sam stvarno za tako nešto. On je, znači, svakog osuđenika, ja ne znam, ko je njemu dao diplomu novinarstva, stvarno mi nije jasno. Ne bih, mislim, da ne gubimo vremena. Pomenuli ste da postoje ljudi koji tamo loše završe, pa i premenu. Na koji način, na što ste tu mislili? Spektar umiranja u zatvorima je širok. Od bešenja o kvaku,
lavabo, slavinu, o krevet, što je naučno dokazano da nije izvodljivo, bar ono što sam ja gledao o tim stvarima, jer me interesovalo, se čovjek kod mene u sobi obesio. Kod vas u sobi se obesio? Da. Obesio se, kažu, obesio se o kvaku, o radijator. A on modar. Porodici se ne da da se radi o obdukciji. U tom trenutku, bar tako kažu ljudi koji su završavali škole, psiholozi, psihijatri, da kada si u toj poziciji i da kada dođe do gušenja, da kada ti imaš oslonac, drugo je bešenje, ali kada ti imaš oslonac, uvek na kraju, u 100% slučajeva preovlada život. Pa onda ima prebijanja. Od posledica prebijanja, to se ne zna, znači koliko je njih umrlo. Od posledica nelečenja. Ali znate vi neki konkretan primer? Da. Ne znam tačno ime čoveka, zaboravio sam, ali sprat ispod, vezali su ga za krevet, ali na leđa. Čovek koji je imao rak daljeta ili pankreas, već u podmakloj stazi. Pred kraj malo. To su ga vezali čuvari ili? Čuvari su ga vezali. Tad su uzeli one male, njih dvojica čini mi se da je bilo, slobodanke, takozvane pendreke. I tu slobodanku je čovjek polomio u njegov stomak. Pred sam kraj robije, nekih 3-4 dana. Jer je kukao od bolova, ovaj, ko zna kakav je došao, nervozan, ovakav, onakav. Prebio čoveka toliko da više nije bio za život, izašao iz zatvora, nije pretekao 2 dana. 2 dana nije pretekao. Nalazili su, ja ne znam, ljude toliko i tek sad u ovom periodu, pratite. Evo, pratite. Pošto svake nedelje, svaki sudija u Beogradu, zvanična statistika, dobije po 20 novih slučajeva za kanabis. To su uglavnom ljudi, ne baš svi, ali jedan broj ljudi bolesnih. Pratite koliko će njih da umre, koliko će njih da izađe iz zatvora. Poslati bolesnu osobu za tako nešto, ajde da je neki stvarno, da je ubistvo, da je silovanje, da je, pa da kažeš, ej. Vi svake nedelje, znači svaki sudija u svakom sudu u Beogradu samo ima 20 novih slučajeva. Godišnje, 750 godina robije se podeli po Srbiji samo na osnovu kanabisa. Od 2016. godine mi kao da smo izlečili narkomaniju u Srbiji. Heroina maltene nema, kokaina maltene nema, u tim zvaničnim statistikama nema ničega, jedino čega ima, ima kanabis. I on u Jovanjici, sticajem okolnosti, ona priča, možda će da popije vodu kod nekih normalnih ljudi koji nikada nisu dolazili u dodir sa tim. Ali, ono je čist hibrid. Kad se kaže hibrid, znači hibridni kanabis sa visokim procentom THC-a. Znači, nije industrijska konoplja. To nije za lečenje? Ne. Čak, šta više, još, da bi bezobrazluk bio još veći,
ono što je izraženo, izraženo je, ali manje od godin dana ima kako smo iz SZO, Svjetske zdravstvene organizacije, iz Ujedinjenih nacija dobili maltene naredbu da se lista narkotika u Srbiji promeni. Da je kanabis dekriminalizovan i da služi za lečenje ljudi. Što je ministar Lončar u početku i obećao da će da uradi. Znači ovim putem se obraćam gospodinu predsjedniku, gospodi ministrima koji su zaduženi za ta pitanja. Gospodo? Predsjednik nema nikakve nadležnosti u tom pogledu. To je njegova lična stvar što on mora da se... Dobro, onda ministarstvo i takozvana struka, o kojoj ću još nešto posle reći. Samim nečinjenjem, znači trčite i izvršavate, jer mi smo članica Ujedinjenih nacija i dužnost nam je da ispunimo sve ono što je dogovoreno kod njih, je li tako? Ako je dužnost, šta se čeka s ovim? Da pomre još više ljudi, da se pohapsi još više ljudi, da biste vi imali borbu protiv kriminala? Radi se o ljudskim životima. Pitaću vas, jednu dan, kada ne budete ministri, kada vas neko povuče za rever i pita zašto si mi ubio brata, zašto si mi ubio oca, zašto si mi ubio prijatelja, nekog iz porodice, to je njihova odgovornost, odgovornost struke, gospođe Grujičić koja na sva usta propagira heroin, da je blagotvoren i da je dobar, da je kanabis zlo. Pa ste čuli vi njene izjave? Nisu to, za to nisam zaista. Ona je gospođa koja je inače bila zadužena jedna iz te struke za legalizaciju. I vidi se da o kanabisu priča sve najgore, a o metadonu, šta je metadon? Pa sintetički heroin. To je težak narkotik. Priča da je delotvoran i da ga ona rado pripisuje svojim pacijentima. Milane, metadon ima svog proizvođača, proizvođač ima svoj interes, ovde ima mnogo njih koji bi to da proizvode, nisu udruženi, nemaju jak lobby jer su nelegalni, tako da tu svako gura, svaka farmaceutska kuća gura svoje. Neka oni odrede samo da bude za, da ne progone običan narod. A gde je tu njihov interes? Pa u tome jeste najveći problem kanabisa. Legalizacija kanabisa je stop mafiji. Sve govori. Hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste mi pozvali. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Milan Vučković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.